Druže Bonajotović, mi smo krenuli kružnim putem dalje i ovo je na izlazu iz Krupca, ja bih rekao, najozbiljnije mesto što se tiče izlivanja vode. Da, jeste, tu je izašao kanal, iz kanala ovde u ovom, ovde, mislim, ovo je neobrađeno. To je kanal koji tamo izlazi gde smo snimili. Tako, evo, to je, toko tamo je, imamo sreću da je ova kuća ovde koja je, da ima ovaj zid koji, odbrambeni zid koji... Dvorište je malo poplavljeno, ali... To je ono podzemne vode, zašto sad, zbog kiše i zbog imamo to i ovde, vidite, tako da... Ali pokušat ćemo da vidimo šta je, tamo je preko puta je ribnjak, verovatno to odatle ide. To je taj tok delta reke ovog kanala, koji ide tu. Ja očekujem da to... A to je privatni ribnjak neki? Da, privatni ribnjak, očekujem da se to, da se voda povuče, mislim da je... Tu neko reagovanje da se neki kanal... Nema tehničko rješenje da bi to radili sad. Ne možemo da priđemo prvo sa druge strane. Tamo je ribnjak, ovde tu zašlo baš. Pogledajte gore tu, baš kod ribnjaka. Dobro, idemo dalje pa ćemo da vidimo kako je dalje. Pratit ćemo da vidimo šta se dešava. Da. Vi ćete se vratite ponovo ovde. Absolutno. Šta očekujemo da ih, kao što malo preko, da vodostaj padne. Ali sva sreća da ovo nije ovde obradivo zemljište. To je deo šljiva, deo tamo nije, tamo je vrba, to pole. A ono je tamo ribnjak? Da, to je tamo ribnjak. A odakle ide ovaj kanal? On ide sliv daleko od ozgo. To je možda 15 km. Ko zna odakle? Ko zna odakle. Dobro, idemo dalje. Krupačko jezero gore? Da. Od Krupačkog jezera? Od Krupačkog jezera, tako je. Ali onda je tu probio gore. Tu je probio? Da. To je odavde. To je odavde, odavde, tamo nema. Odavde je voda, tamo nema iz. Odavde ide. Da, ali dotle je poplavilo. Tako, ovde nije, samo taj deo, samo taj deo. Samo taj deo, to je. Kad na krivinu, znači na krivinu, odavde izbije pravo, je tu taj deo, samo tu. Kad se smanje nivo vode u kanalu, bit će sve u redu. Pa, nadam se. Ja se nadam, stvarno se nadam. Da. Znači, jer je pio vodu.